Jedan dan u duksu, jedan dan na plaži, ja ne znam više, ono. Ukoliko ne koristite ova tri načina u vašem online poslovanju, jednostavno ćete propasti, jel? Prva stvar je ciljena publika, znači da znate jednostavno kome se obraćate i ko su vaši klijenti ili vaše mušterije. Druga stvar je SEO. Šta je SEO? SEO, ja ne znam koliko sam puta rekao, ali to je jednostavno optimizacija pretraživača kako bi klijenti mogli lakše dođu do vas i ja mislim da je ovo najbolja moguća opcija za pronalaženje klijenata online. Mislim, džaba vam najbolji sadržaj ako vam je SEO nula. I treća stvar je sadržajni marketing. Znači, pravite stvari jednostavne koje vašim klijentima trebaju i koje su im potrebne. Nemojte jednostavno da, ne znam, nudite baki od 70 godina šipku za zgibove, jel? Zašto? Zato što je ne treba. Znači, ukoliko se bavite digitalnim marketingom ili bilo kakvim poslom na internetu, sigurno ste čuli za koncepte sadržajnog marketinga. Znači, sadržajni marketing, jednostavno, mnogi profesionalni preduzetnici jednostavno ne upotrebljavaju i nisu svesni njegovih mogućnosti. Ali ipak prva stvar o kojoj treba razmišljati je jednostavno ciljena publika, odnosno da znate koja je vaša publika, čemu ona služi, šta ona radi, šta ona konzumira, šta ona ne konzumira. I na osnovu tih statistika vi posle možete da kreirate sadržaj koji će vaša publika pomno pratiti. Druga stvar je SEO. Jednostavno, ukoliko ne optimizujete svakog meseca ili na koliko god je već vremena potrebno za vaš biznis da optimizujete vaš SEO, nećete biti u mogućnosti da pronađete nove klijente, odnosno da novi klijenti jednostavno dođu do vas. Ovo je jako bitna stavka koju mnogi od ljudi ne razumeju i jednostavno su u fazonu, pa čekaj, sve sam napravio, samo nemam ništa. Kako to nemam ništa? Pa nemaš ništa zato što ti SEO nije dobro.